Jaj, moram nešto da uradim jače od mene. Pre nego što pokažemo novogodišnje, naravno, ukrase koji su stvarno dobri. Da me udari u glavu, na primer. Ne, neću da te udarim u glavu. Da mi istrljaš glavu za ovaj elektricitet. Strašno imam. Molim te, izvini. Jel mogu? Može, može, ajde. Obožavam ovo da radim. To kad sam bila mala, sam stalno radila. Jel hoće? Hoće. Češi ti meni? Ajde, šta te da budemo? Da budemo takve. Pre nego što napravite novogodišnje ukrase. Da budete pametni, vi ovako... kako ti je dobro. Dobro? Da. Gleda me princ, samo naš frizer, i misli si, a ja sam to fenirao i fenirao. Nema veze. Šta nas briga? Da. E, kad ste uzeli balon i strljali ni zbog čega, o glavu, onda napravite tim istim balonom novogodišnji ukras. Da, treba nam ovaj ovako velik, jedan lep balon. I treba nam ili neka kanta, može da bude bukvalno kanta za đubre, ili može da bude velika saksija, šta god hoćete, ali da bude otprilike srazmerno veličini balona. Ovo sve možete i umanjeno da napravite, pa da budu manji ukrasi. Ako želite, to će biti neki cupcake-ovi. Cupcake-ovi je rekla. Cupcake-ovi, da. Cupcake-ovi. Bojimo sprejom, ako hoćemo neku drugu boju. Evo si dobro rekla, dakle možete i stare kante neke za smeće, one baš ružne, jer kad ih ofarbamo, one će sve biti lepe, nikad lepše od novogodišnje. Jeste. Pa što si mi dao prazan sprej? Uzeo sam pogrešan. Rekao da odlično radiš, ali moraš malo jače. Ha, da ovdje prazim sprej. Malo jače, ništa ne izgleda. To si namerno uradio. Namerno. Uvek hoće da mi ispadne ružno ono što pravim. Takav vam je ovaj naš Vesa, pored toga što je predivan. I predobar i najlepši. Da, on tako voli. Zamislite da sam ovo lijepo ubojila jer sam imala ceo sprej, na primer. I onda... Pa što da radimo? Smeje pokvareno gore. Pokvareni, da. Da, nema veze. I treba nam jedan manji balon. Ako već iskoristite da ovo se bude na manjem balonu, onda možete neku bombicu ili tako nešto. To će nam biti vrh ovog cupcake-a. Dobro. Zalepit ćemo ga ili selotepom ili duplom lepljivom trakom. Može i od vune da se napravi onako gore. Može kao pufnica, da. Evo. To nam je vrh. I možete da se igrate malo s ovim kolaž papirom, da isečete neke oblike koje želite. Rugliće, zvezdice, da, trakice, šta god hoćete. Pa onda ukrasite. Evo ja ću ovaj jedan. Lepo je da je šareno, veselo. Imamo jedan već gotov da vam pokažemo koji lepo izgleda. Ima, daj. Da. A završit ćemo i taj, baš su nam lepi. Završit ćemo, nego šta? Da stavimo ispred kuhinje. Evo ga, gdje ćemo njega? Možemo tu... Evo ćemo ispred. Tako, može. Tako. Da se vidi lepo. Na njega smo već zalepili. Da, i samo mi treba malo ovog selotipa za vrh. Aha, hoćeš da... Aha, moram samo ovako da se... Cepne, dobro. Cepne. I to je to. Eto, i staviš gore ovu pufnicu. Da. Da, ovo je baš lepo. I meni se sviđa. Ukrasno i dobro za igru. Da, dobro, i kao ukras ne mora da bude samo novogodišnji. Može da bude ovako za neke rođendane i ovako da vam bude veselo u kući za dečiju sobu. Pošto smo mi u Candy Fazonu ove godine, naša nova godina, imamo sve bombone, onda smo odlučili i kolače da bude i ovaj ukras ovde. E sada, za one koji nemaju možda mesta za veliku jelku, pa žele jednu onako malo široku, ali i tanku, odnosno da ne zauzima mnogo prostora, ali ako imate veliku pa hoćete da ukrasite još dodatno neku sobu, evo ideje. Da, u stvari da napravite jednu jelku na zidu. Ovo mi imamo jedan poseban ram, ali možete bilo koji ram za sliku da iskoristite, može da bude isto i manji i veći. Da, može biti mali skroz. Može, jedna mini jelka, kako god želite. I za početak treba da napravimo tračice na koje da zakačimo ovde, na koje ćemo u stvari kačiti ukrase. Dobro. To može da bude i žica, može da bude i ova satinska traka ili neki kanap, šta god vam je zgodno i šta imate u kući. I
Ja ću sad da uhjeftam ovo. Ti ćeš da heftaš, ali realno možemo i da zavežemo oko ovoga ili možda lepkom, super lepkom. Može i tako. Znam da ti više voliš glugan, ali može i super lepak. Može i super lepak. E sad samo otprilike izmerite da bude na istoj visini. Da, izmerite razmak. Da. Inače. Čekaj. I ne pucajte u praznu. Nikad u životu. Evo ga, dobro. Evo ga. I tako više puta. Znači morate da imate makar jedno 5-6 traka da bismo na njih kačili ukrase. Sad će da nam siđe od gore jedna da ne pokazujemo ovo više. Veselisa prekrasna. Ako ste se pitali zašto Vesa gore, evo zbog ovog. Da. Čekaj da poberimo malo naš... Čemo na ovo da stavljamo da kičemo. Može, može. Da? Kaže bolje dole, kaže bolje ispred, eto tako. Ispred? Aha. Dobro. Ovdje smo uradili isto to samo sa žicom. Znači sve jedno je i imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6 ovih žica. Ili malo veći. Da. I sad ćemo da kitimo. Može. Da. Imamo ovdje ukrase. Ćemo da ih stavimo ispred pa će nam biti lakše. Naravno, pravimo oblik jelke tako da su nam, dole imamo najviše ukrasa, a gore najmanje. Aha, pravi, čekaj onda da napravimo odmah trouga otprilike. Tu možeš da kreneš od jednog, pa onda da dodajemo. Znači tu dva ili tri, možda mislim da će biti malo. Može i više, može da se stavi što više, šta fali. Jeste, slažem se da bude što bogatija. Možete jednu boju, možete i više. To opet birajte. Malo je roze ili samo zeleno? A nema roze, nema ništa u breku. I ovo smo žicom zakačili, ali ne mora žicom. Da, da. Kako god hoćete. Da, stavili smo i lampice okolo da nam svijetli ova naša jelka. Ta-dam! Samo da je stavimo malo ispred, pošto se ne vidi, kada je na zidu, bila bi lepša. Da, ja mislim. Ajde, pomerimo na zid. Ajde. Sada to mora biti ovako. Da, dobro.